Gorivo smo natankali. Joj, brate, ali smo počeli. Brate, gledaj. Gdje si rođo? Joj. Dobro mi nije od spavanja. Evo ga moj komša Amerikanac. Totalno je zbunjen tamo. Pozdrav svim gledalcima, evo krećemo na put, idemo iz Nemačke do Zagreba, odatle se razdvajamo, moj prijatelj Nemanja, evo ga sprema se, on ide dalje ka Beogradu, ja idem Primorjem, vidjet ćete gdje šta ću sve da obiđem, gdje ću sve da svratim. Evo mašine su spremne, napakovali smo se, gorivo smo natankali, provjerili gume, to je naravno obavezno i sada krećemo, vidjet ćemo kako će vrijeme da nas posluži. Trenutno je upeklo sunce i iskreno jako mi je toplo, sreće izvadio sam ovu zimsku postavu iz pantalona, u jakni mi još uvijek stoji, verovatno ću to da izvadim na sljedećoj pauzi. Jesi spreman? Spotify uključio, a? Može? Vozi, ja te pratim onda. To je to. Što se tiče spremanja, eto popakovao sam u ovaj veći kofer, tu su mi stale pantalone, 2 šorca, kupaće gaće, majice, ranac za mene, tu sam stavio, pripremio već neke stvari, znači kad stanemo da noćimo, da imam za tuširanje i sveže stvari da obučem ili u slučaju da se prehlačim sada toku vožnje, da mi je tu na dohvat ruke. Dobro mi dođe ova torba zato što imam kao naslon, mogu malo da se opustim, da se naslonim. Što se tiče ovog manjeg kofera, tu sam stavio prva pomoć, udelo protiv kiše, također imam protiv kiše što se tiče torbe, ovog malog ranca ovdje na rezervoaru i ove torbe iza mene. Morate pravo samo, 7 sati. 7 sati vožnje. Vidjet ćemo kako će to da ide. Ono što ti ja kažem, dogovorili su 10, krećemo u 11, uvijek tako. To je to. 11 u 12, to je uvijek tako. To je to, vrati. Ne žurimo nigdje, brate. Pa da, malo mi smeta ova fantomka, ali ajde. Što ti smeta? Smeta mi fantomka. To? Pa nemam pojma nešto, ali ajde. Stav je ispod nosa jebote. Zato ti smeta. A brate, onda mi bez veze ne mogu tako mi... Ma ne veze, evo namestio sam. Tako da, brale moj, krećemo. Ajde. Jedina mana vožnje na motoru jeste to što treba da nosite zaštitnu opremu, naravno u kojoj je veoma toplo, ali valjda se čovjek vremenom na sve navikne. Ovdje neko kampovanje, ne znam šta se dešava, verovatno neka manifestacija more šatora, ali ne znam šta je. Jeli, bratski, kakva je ovo manifestacija vamo? Ne znam, mi da su zatvorili auto, a nije, dobro, može. Aha. Misliš da je vamo zatvoreno, a? Da. Ništa, levo pa na autoput.
Stigo smo, brate. Joj, brate, ali smo počeli. Za sreću. Isprskate. Neka, brate. To je za sreću, za lovu. To. Eto ljudi, kao što ste vidjeli, put je relativno prošao ok. Bilo je malo zastoja, ne znamo zbog čega, da li je zbog onih poplava pa da se tu nešto zagužvalo, ne znam. Sigurno da jeste. Ali sve u svemu sjajna avantura za sada, do 130 km, 120-130 km, odličnog puta. Vreme nas, ajde da kažemo, služi jako dobro i nadam se da će tako i da potraje. Ja se iskreno isto nadam da neće biti kiše, bude nam toplo kada ovako sednemo i sve to, ali naravno, gle ovo, sastavni deo puta. Vreme mislim da je skroz korektno, nije pretoplo, nije prehladno, tako da do sada je ok. Verovatno, nemam pojma. Dobra, opa. Sve, brate moj. To, ajmo. Ja, ajmo. Jest. Brate, gledaj. Sam ti rekao da mi izbilo, gledaj. Jeste. Stali smo da kupimo vinjete, pa nastavljamo dalje. Otoplilo je pun gas, a me pritisnulo ovo, samo skarovi novi. Trenutno smo na pumpi, kao što vidite, tu su i ostali bajkeri. Put ide dobro, Bogu hvala. Vreme nas isto služi, jeste negde oblačno, ali nije loše za sada. Krenuli smo dalje, samo jako, laganini. Nakon kratke pauze nastavljamo dalje, pokisli smo pun gas, sreći što smo se presvukli. Znači evo sad je opet malo sunce izašlo, pa vidjet ćemo kako će biti do kraja. Imamo još neki sat vremena, sat i 15
do mog rođaka, idemo tamo u restoran da jedemo, nakon toga nastavljamo dalje. Eto, vidjeli ste u prethodnim kadrovima kako je sve to izgledalo, prava avantura. Može. Idemo. Ajde. Skoro 8 sati, stigli smo kod mog rođaka u pizzeriju ovdje da večeramo, nakon toga nastavljamo dalje. Malo se put odužio zbog vremenskih uslova, kiša i svega ostalo, vidite ovdje. Da, ne uslova, kakve su, evo ga rođa, gdje si rođo? Tako da, prazna kamera, prazan rezervoar, prazan mikrofon, znači ludilo i prazni stomaci, idemo da jedemo. Što se tiče pizzerije, to možete pogledati na kanalu Balkanski gurmani, snimali smo celu epizodu drugar Ivan i ja. Kad ste ovdje u prolazu, odmah pored autoputa, bukvalno 2 km, možete naći ovdje dobru klopu, smeštaj i sve. Ja sam uzeo jednu čorbicu ovdje, italijansku, malo povrća, malo makarone, ovo ono, da dođemo u sebi. Vrelo je. Vidjet ćemo da li će kiša da nas obiđe, da li ćemo ovdje napraviti pauzu i ovdje noćiti, imaju apartmani. Ne znamo, za sad smo prošli koliko, nekih 500 km, ja mislim, tako. Lepo je krenuo put, nažalost posle nas sreća nije pratila, uvatila nas baš jaka kiša. To nam je malo otežalo sve i usporilo nas je dodatno, ali eto, na sreću živi, zdravi, stigli. S obzirom da sam prvi put krenuo na ovo neko putovanje motorom, prvi dan umorio sam se, prešli smo dobru kilometražu, jako je dobar osjećaj, pogotovo kad imate društvo, mislim da vredi što se kaže i vreme i novac. Evo, glavno jelo je stiglo, uzeli smo Cordon Bleu. Evo, priđi slobodno malo da vidimo kako izgleda presek u braćala, a? Gledaj ovo. Joj. Gledaj šta je, alga rođa ovdje. Mnogo mi se sviđa. Jo, brate, napale me neke bube. Pazi, ja sam jutros doručkovao. U putu sam pojeo samo jednu čokoladicu. Sad smo zveknuli ovu čoru, mislim da je baš dobra bila i da nam je prijalo s obzirom koliko smo danas promrzli i sve. Tako da, ali dobar ovaj kačkaj, gledaj ovo. A? Nema brale, samo kvalitet. Bez naših ljudi nema dobrog jela. Ali imaš osjećaj kao da si negdje na moru, viš muzikica, ova lagana, brate, italijanska neka, a? Stvarno tako. Da. Pirka Vetrić, ovo ono. Nanosi, vidiš, i ovu oluju i seva sa mora i to je to. Čekamo da bura krene i... Kako se tebi čini? Sjajno. Jeste, a? Sjajno. Lep kačkalj, baš je toplo, mislim ovo sad... I samo je bitno da je količinski dobro, dovoljno, i da je s ukusom jako dobro.
Pozdrav ljudi, 12:15, napravili smo kratku pauzu sada, imamo još neki 20 minuta da vozimo. Iskreno smo polomljeni, ali dobro, sve je to lepota ovog sporta. Pozdrav svima, evo pola 11, došli smo da doručkamo, nakon toga nastavljamo vožnju, bratski vozi dalje ka Beogradu, ja idem ka Plitvičkim jezerima, kasno sam legao oko 2, probudio se u nekih pola 7, posle produžili neko spavanje, ali dobro nam je došlo i prijelo. Pretoplo ima, ja mislim sada već preko 30 stepeni, promenio sam pantalone, ali ću nastaviti u dubokim čizmama da vozim i mislim da će biti pakleno. Pokvaren je ovaj držač za navigaciju, kao što možete vidjeti, non stop to pada, malo me smara, ali dobro. Po navigaciji nekih 4 sata, znači 16:30 bih trebao da sam tamo kada ne bih pravio pauze, ali naravno pravit ću nekoliko pauza, možda 3, možda 4, zavisi kako bude put išao. Što se tiče jučerašnje vožnje, bilo je naporno, jer smo bili jako dugo na motorima, znači krenuli smo negde pre 11, a stigli smo posle 1 uveče. Dok sam se sredio tamo vamo, lego 2 sata, tako da baš sam se probudio sam se odmoran, ali imao sam neke bolove, baš sam pričao sa Nemanjom, to nisu oni bolovi, kako bih vam rekao, kao iz teretane. To nisu takvi bolovi da vas boli upala mišića i to, nego neki kao specifična vrsta bola, verovatno tremor, umor i to. Čudan neki osjećaj. Ali dok smo se malo tu razgibali, tamo ovamo, doručak, spremanje, prošlo je. Nakon 3,5 sata vožnje stao sam da napravim kratku pauzu, malo da popijem vode i predahnem. Imam još nekih pola sata do željene destinacije, nisam stao na Plitvičkim jezerima, bilo je jako puno ljudi, a i nekako mi se nije pravila pauza, jednostavno bilo je puno motociklista i vuklo me to da vozim dalje. Ovi zadnji sat vremena puta je relativno dosadniji, nema puno saobraćaja, nema pumpi, nema restorana. Vodite računa ako idete ovim delom puta, ako ste prazni što se tiče goriva, ako ste gladni također stanite pre toga, jedite i onda nastavite vožnju.
jako uzbudljiva noć, 20 do 5 muzika je stala, dobro mi nije od spavanja, odnosno ne spavanja, tako da ću da pokušam još 4-5 sati da odspavam i onda vozim dalje. Dobro jutro ljudi, nakon ove neprespavane noći, žurka je trajala jako dugo, kao što sam malo pre rekao, 20 do 5. Nakon toga još malo su puštali neki ljudi od muziku i to. Doručkovao sam, popio kafu, idem da se spremim, oblačim, već je veoma toplo. Idem za Split, tamo ću možda popiti kafu, nakon toga gaz dalje ka Dubrovniku. Ubija kakva je vrućina, znači ludilo mozga već mi nije dobro. 11 sati, 11 minuta, muzika mi radi pa me nervira. To bi bilo to, ovo za navigaciju nisam uspio da namestim, nešto sam opet motoizolirku, ne vredi, mora da kupim čim naletim, da kupim drugi držač za telefon, jer ovo je baš teško sranje. Idemo uz Božju pomoć, se kaže, dalje, pravac Split. Šefe, je li ovo put za Split? Da. Hvala, živ bio. Samo stigao sam. Može. Hvala puno. Upravi starog puno. Može. Ja ću se ovdje okrenuti. Može. Ajde, Bog živio.
Pozdrav ljudi, evo 10 kilometara od starog grada Dubrovnika, idem da se nađem s mojim komšijom, idemo da popijemo piće, nakon toga idemo u smeštaj, smeštaj isto neki 10 kilometara van grada. Ovdje ću praviti neku pauzu, 2 dana, nakon toga nastavljam put dalje. Dobar je bio put, neki lagani tempo, malo gas, malo lagano, ali sam se uparkirao na knap. Evo ga moj komša Amerikanac, totalno je zbunjen tamo. Gde si, brate? Či izađeš na televizor, gurrio je Japanci preskočio.